Peti deo – oslobađanje od prošlosti. Ova planeta u celini postaje svesna, postaje samo svesna. Poglavlje 14. Promena i tranzicija. Neki ljudi bi radije napustili planetu nego što bi se promenili. Promena je obično nešto što želimo da drugi urade, zar ne? Kada govorim o drugima, mislim i na vladu, veliki biznis, šefa ili kolegu, poreske organe, strance, školu, muža, ženu, majku, oca, decu i tako dalje. Na sve osim na nas same. Mi ne želimo da se promenimo, ali želimo da se svi drugi promene, da bi nama život bio drugačiji. A ipak svaka promena koju ćemo ikada imati morat će da dođe iz nas.